Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, u studiju je gošća. Dobro jutro i dobro mi došli. Zanimljivo, odličnu ste knjigu napisali, Mirjana Stojedinović, i apelujete na neke pozitivne misli, pozitivne stavove, neka komšijama krava živa i zdrava. Tako, bravo, svaka čast za naziv što ste se lepo toga setili, a ne nešto suprotno na što smo inače navikli. Tako je, upravo tako. To je negde i jeste cilj ove knjige i cilj neke moje poruke, da je mnogo važno da razmislimo da ako živimo danas kako živimo, pa nam se negde to ne dopada, da je važno u svemu tome da pomislimo šta možemo da uradimo drugačije, da bismo možda živeli drugačije. Negdje ova poruka jeste u tom smislu, afirmativna jeste, neka je komšina krava živa i zdrava, aludira, znamo svi negde na prostoru Balkana, tačnije, kako sam skoro negde i saznala, generalno slovenski narodi imaju jednu ovakvu poruku, tačnije onu kontradiktornu, neka komšina crkne krava, tako da negde šaljem poruku ne samo Balkanu, ne samo našim ljudima, negde generalno i svetu. Da je mnogo važno da želimo drugima uspjeh, da želimo drugima dobro, jer negde ono što drugima dajemo i ono što dajemo izvan nas je upravo ono što nam se vraća u životu. Jeste knjiga iz domena popularne psihologije, jeste popularna psihologija danas nešto što je jako potrebno svima nama. Tako da eto. Da li smo spremni da se menjamo? Da li smo spremni? Postavili ste odlično pitanje. Ja sam negdje u knjizi pisala o tome da po meni negdje, ako uopšte možemo deliti ljude, je upravo to na one koji su spremni i one koji trenutno nisu. Da li smo spremni? Ne znam koliko je svest našeg naroda još uvek spremna za promjene. Međutim, ja duboko verujem da možemo da se menjamo, da je zdravo da se menjamo i da negde možda razmislimo o tome sve, iako nismo spremni u ovom trenutku, da male korake činimo. Lični razvoj jeste evolucija, jeste da ne može preko noći, ali korak po korak možemo da se menjamo. Možemo i da radimo afirmacije kako bismo postali što spremniji na promjene. Recimo, evo ja sam sada spremna na promjene. Bravo. Otvorena za promjenu. Bravo, odlično. Luisa Hay je vaš uzor, žena koja ima 84 godine, izgleda 20 i više godina mlađe. A i Siniša Ubović, ljudi sa kojima ste i čitali, a i sarađivali. Tako je, upravo smo mi na ovim prostorima kod Ubovića završavali trenerske obuke. Imam puno sada već kolege i koleginica, radimo Healer Life program. Luisa Hay jeste jedna od mojih uzora, ima ih sada već više, ali negde sam u njenoj filozofiji pronašla jednostavnost, pronašla nešto što je možda najpotrebnije bilo i meni, tako da negde danas imam veliku želju da to delim sa drugim ljudima. Eto, otuda je nastala i knjiga. Kao nekakvo lično iskustvo, upravo možda na nekakvu nespremnost nekada za lične promjene, a onda sam i ja korak po korak počela da menjam sebe i danas dobila puno toga dobrog. Kako da promenimo naš Kako život? Kako da promenimo? To je upravo ono na čemu se radi. Luisa Hay je oformila i osmislila Healer Life program, u okviru koga postoji puno radionica, puno motivacijonih predavanja. Healer Life treneri u Srbiji danas to rade, ja sam jedna od njih. Radimo te radionice, radimo ta druženja gdje se ljudi okupe i mogu puno toga da nauče, i prosto je nekako i lakše u grupi da se čovjek odluči da menja sebe. Radite radionice, imali šanse da Staropazučani nešto lepo nauče od vas? Zašto da ne? Da ne? Ja ovdje imam jednu koleginicu koja je baš u Pazovi, to je gospođa Vesna, žena, inače i psiholog po struci, ali zašto da ne? Ja jesam otvorena. Za sada radim radionice u Beogradu i u Nišu, evo skoro sam imala radionice u Knjaževcu, potpuno fenomenalno, pa evo apelujem i na moje kolege da postoji zaista i van Beograda, širom Srbije postoje ljudi koji su otvoreni i spremni za promjene i kojima je ovako nešto preko potrebno. 20. juna sam i u Šapcu, tamo radim promociju knjige i naravno i uz promociju knjige ja uvek pomenem i filozofiju, osnovne principe Luisa Hay, i negde to danas u većini i živim, tako da eto, pozivam ovom prilikom, ako imaju prilike Šapčani da gledaju, da dođu 20. juna na promociju u Šapcu. Nešto više mogu da se informišu preko mog sajta www.mocijuvama.rs.
i preko Facebook stranice naravno moći u vama. Hajde da nabrojimo neke osnovne principe, nešto da pomognemo gledaocima da ih malo. Osnovni principi, evo prvo je osnovno, ono što dajemo to nam se vraća. Pa ako nam se ne sviđa ono što u životima sada imamo, hajde malo razmislimo šta je ono što u stvari mi dajemo. Što svesno, što nesvesno. Vrlo svesno mi negde znamo kakvi smo, mislimo da poznajemo sebe, međutim ono što mi danas živimo to je potpuno ono što se nalazi u našem nesvesnom biću. Tako da lični razvoj jeste upravo podizanje te svesni, od tog nesvesnog ka svesnom, da osvesnimo šta je ono što nas eventualno u životu ograničava, šta je ono što nas zaustavlja, šta je ono što nas sputava da živimo potpuno svoje potencijale, svoje snove. Tako da eto, Healing Life jeste jedan od najsnažnijih programa po meni iz mog ličnog iskustva. Danas ima puno programa, ali ja sam se nekako vezala za ovo jer na osnovu Healing Life-a imam lične rezultate. Čak i samo isciljenje, upravo ono o čemu Louis Hay govori da je moguće. Tako da eto, dobila sam potrebu da o tome pišem, da o tome govorim. Jer valjda negde i spontano i normalno, kad nešto tako iskusite u životu, da u jednom trenutku poželite da podelite to sa ljudima, da negde pošaljete poruku, da, kad mogu ja, možeš i ti. Šta se to desilo bolje u vašem životu? Kakav je to boljitak nastao posle svega ovoga? Pa znate kako, ja sam rođena sa deformitetom na licu i kao takva sam imala veoma nezgodno detinjstvo, negde možete i da pretpostavite što sam sve mogla da doživljavam kao dete. I negde je sve to, znate, kad dođete tako drugačiji na svet pa još verujete da ste kao drugačiji i lošiji od ostalih i da s vama generalno nešto nije u redu, onda možete da pojmite kako je to odrastanje bilo i kasnije sazrevanje. I negde sam to sve nosila kroz svoj život i nadalje. Šta to zapravo znači? Da sam negde tako privlačila u život i počela kasnije da oboljevam od svačeg nečega. Da sad ne nabrajam, nemamo mi toliko vremena, ali recimo najkarakterističnije je to da sam bolovala od astme. Nekoliko godina, tačnije punih 7 godina i da sam upravo ličnim razvojem, radom na sebi, o tome nešto detaljnije pišem i u knjizi, uspela da se iscelim. Ja sam danas potpuno zdrava žena i srećna žena, tako da je moja poruka da, kad mogu ja, možete i vi. Znači, ukoliko smo bolesni i ne znamo šta i kako, pročitamo vašu knjigu i sledimo vaš put. Knjiga jeste jedan svojevrsni priručnik, nije samo nekakva moja priča, već u knjizi postoji smernice i prostor da čovjek može već da krene da radi na sebi, da beleži neke stvari. Moja poruka da jeste generalno da možete, možete da se iscelite. Filozofija Louis Hay jeste bazirana na tome da su um i telo deo istog sistema i da generalno oboljenja koja danas imaju ili imate, ovo jesu posljedice naših mentalnih obrazaca, naših vrednosti i naših uverenja. Možda i o samom zdravlju i o nekim drugim vrednostima i oblastima u životu. Emocije su nešto što može da nas takođe uvodi u određena oboljenja, kriticizam. Da sad ne dužim previše, kažem, ipak su radionice mesta gde se puno toga o svemu tome može saznati i može i uraditi generalno na sebi. Dođite do Stare Pazove, održite nekoliko radionica. Hoće, da i Staropazovčani saznaju za vas. Kažite mi gde možemo da kupimo knjigu, gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, vaš tako sajt. Je. Tako je, preko sajta i preko Facebook strane mogu da poruče knjigu. Osim toga, knjiga se nalazi u svim knjižarama lanaca Vulkan, Laguna, Leo Komerc, tako da sve najatraktivnije knjižare u zemlji već imaju knjigu i gledalci mogu da obezbede sebi. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Želim vam sve najbolje kada možete vi, kada ste mogli vi, pa možemo i mi. Upravo tako. Sve najbolje. Upravo tako, hvala. Čućemo, pogledat ćemo i prilog. Naime, još jedna uspješno završena investicija opštine Stara Pazova kada su u pitanju sportski objekti. Fudbalski klub Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša dobio je pokrivene tribine. Pogledat ćemo prilog.